Da, to važi i za Kosovo, ali jedna je činjenica da islamska zajednica uvek na vreme, na vreme stavlja obaveštenje. Da. Ali naš narod malo drugačije postupa. Uvek hađije koji hoću, koji hoće da idem, idu na hađ, oni se spremaju i čekaju uvek zadnji trenutak. Da. Zato uvek je nekako neizvesnost na broju hađija unapred da se zna koliko ćemo hađija imati do zadnjeg momenta. Znači, zadnji moment se zna tačno koliko hađije imaće Kosovo. Hvala Bogu, ove godine iz Kosova na hađ otišlo je 800 hađija.